Ovo je prvi online sajam preduzetništva, odnosno u ovom formatu prvi sajam preduzetništva i ja se zahvaljujem sajmu i dogovor oko realizacije traje oko 3 minuta jer smo se razumeli odlično, razumemo svi zajedno potrebu da iako je epidemiološka situacija i dalje složena, radimo zajedno na promociji preduzetništva u Vojvodini i povezivanju privrednika da bi još bolje poslovali. Ideja jeste da to svakako bude 15. i 16. aprila, da organizujemo 6 ili 7 posebnih sesija koje trebaju da budu definisane kroz razne tematske celine, uključujući i žensko preduzetništvo, i posebno turizam, i regionalnu saradnju u biznisu, jer mislimo da je regionalna saradnja veoma značajna, a isto tako da posebno pokažemo dve važne stvari vezano za finansiranje, a to će biti, jedno će biti konkurs Biosensa u iznosu od preko 500, oko 500.000 eura vezan za robotiku, a onda vezano sa tim i da predstavimo tehnološke inovacije i digitalnu transformaciju preduzetništva, jer to jeste nešto što svakako jeste budućnost. I ideja je da posebna tema bude žensko preduzetništvo koje ćemo raditi naravno sa našim dragim partnerkama iz organizacije Biznis na štiklama, a za koje smo mi svakako posebno odvojili iznos od 10 miliona dinara koji će biti poseban konkurs raspisan upravo posle ovog sajma da bismo podstakli što je moguće više to žensko preduzetništvo. Jedna posebna tema, odnosno tematska celina koju ćemo u toku sajma obraditi jesu stari i tradicionalni zanati, jer mislimo da je to isto tako veoma značajno, a sekretarijat je odvojio preko 3 miliona dinara za novi konkurs koji ćemo raspisati svakako u maju, upravo sa ciljem održavanja tradicije i podsticanja starih zanata. Svakako direktor će i više reći o samom sajmu, kako će to izgledati, ali ja dakle koristim priliku da pozovem preduzetnike da kao što su se u velikom broju javili na naše konkurse koji se sutra završavaju, iskoriste priliku i da se putem ili sekretarijata, a svakako službe sajma, prijave na ovaj sajam, jer naša ideja jeste da ovo bude uvod i nadamo se da će epidemiološka situacija to dozvoliti, uvod u veliki, živi sajam preduzetništva koji će biti regionalni, jer hoćemo da uključimo i regionalnu komoru iz Mostara i neke druge naše partnere iz regiona. Dakle, nadamo se da je ovo uvod. Naravno da će epidemiološka situacija, a vidimo da vakcinacija ide dobro, što svakako doprinosi poboljšanju epidemiološke situacije i da onda negde u septembru, odnosno krajem septembra ili početkom oktobra, naravno na Novosadskom sajmu kao našem partneru organizujemo jedan veliki, pravi, živi sajam preduzetništva. Do tada će biti završeni svi naši konkursi kada će prosto sve ono što predstavlja preduzetništvo u Vojvodini, u mikro, malim preduzećima i preduzetnicima biti predstavljeno. Tako da evo koristim priliku naravno i da se zahvalim sajmu, direktoru sajma, saradnicima na izuzetnoj praktičnosti, na izuzetnoj brzini dogovora i pozivam i ovim putem preduzetnike da se u što većem broju prijave, a mi ćemo se potruditi da govornici na ovim sesijama, a jedna od njih će biti i predstavljanje mogućnosti korišćenja finansijskih sredstava u garancijskom fondu, u razvojnom fondu, preko Fonda evropskih poslovi, svakako da budu interesantni i veoma korisni svima koji budu učesnici sajma.